Gledajte emisiju After na Clubbing TV-u. Moje ime je Dada Selekta, moj današnji gost je MKDSL. Marko, dobrodošao, Jeca, dobrodošao. MKDSL, Čorbika i svi ostali projekti, da ih ne imenujem odmah. Prošle godine si slavio 17 godina na domaćoj elektronskoj sceni, 17-časovnom žurkom u KPTM-u. A i odmah da krenemo od početaka te tvoje karijere koja tako dugo traje, 15 godine DJ-inga pa 2 godine live, ili tako? 3 sad već. Treća godina, prošle, bravo. Prošle godine, milo 2 godine. Kako se osjećaš, kao baš si dugo istrajao i još napreduješ? Pa sve vreme me nešto ono, gurka u napred, znači osjećam neki tamo daleko cilj neki da postoji, ja sad grabim prema njemu i ono sve vreme se trudim da sebe na tom putu malo upgradeujem, da dobijem još koji level pre nego što bude game over. Ma kakav game over za tebe? Pa bit će, ne zna se, razumeš. E, ali ti nisi običan DJ, Ja nisam DJ. Ti si bio DJ, obakle. Da. Sada si live izvođaš. Pa da, nekako mislim da je ta tehnologija koja je ono deo svakodnevice već postala toliko napredna i toliko mogućnosti pruža da se zadržavati samo na DJingu. Malo je, mislim da nije dobar dugoročni plan, zato što sama ta pojava tehnologije mnogo je uticala na sam DJing, u smislu da sad ono, moja keva ima 80 godina, ali mislim da se interesuje o traktoru, malo čisto da i ona tu baci koji bit. Mislim, šalim se, nije to slučaj, ali stvarno je postalo nekako opšte mesto. Znaš, ono, ima baš jedna navala novih DJ-eva, to ništa nije loše, znaš, nego samo jednostavno mene više takav stil, u stvari, muzičkog izraza ne vozi me, ono. Baš sam mu se puno posvetio, puno sam mu vremena poklonio, ali i pre nego što sam počeo da se bavim DJingom, ja sam se bavio produkcijom muzike, jer je to u stvari ono što je mene privuklo celoj toj priči. To je bilo moje sledeće pitanje. Ja sam ono, gledao drugara na Fast Tracker 2 programu, kako pravi muziku i ovako, to može tako da izgleda, kao wow, hoću ja time da se bavim i odmah sam ono to kopirao kod sebe i krenuo. Kada je to bilo? To je bila neka 97. ili 6. Dobro, na primjer. Znači 90. A je li od početka u pitanju elektronska muzika? Pa da. Tad si tad na kompjuteru nisi mogao da radiš ništa drugo osim elektronske muzike. Imao si neki limitiran fond nekih samplova koje ti da, na primjer, tako neki drugar koji se time bavio, pa posle ono, jedan drugi drugar je se bavio internetom i onda je on nalazio nove neke izvore zvuka tamo na netu. To je sve bilo jako, jako nedostupno u to vreme. Znači morao si ono, ili da imaš nekog komšiju kao ja, ono, Vlado Lepjafa koji me usmerio u celu elektronsku muziku, ili da jednostavno, pa ne znam što je bila druga opcija, da si malo stariji. Verovatno je i to, ono, ja sam bio dosta mlad tada, tako da sam imao ljude oko mene koji su se time bavili i oni su me ono, malo usmeravali u svemu tome. Epo, znači ti si imao inspiraciju odmah na dohvat ruke i baš si mlad krenuo, osim sa puštenjem, dakle i sa produkcijom. Ti se sećaš prva tvoja pesma, kako je nastala, šta te onako trigirovalo da je napraviš? To je baš davno, ne znam koja je moja prva pesma. Imao sam, pa mislim i sad se ono, dosta producenata to radi, napravi neki loop, pa u njemu kao, ali dobro, i onda se to izigra i kao, okej, to je bilo to, ajmo sledeće. Prva neka kompletna pesma koju sam napravio, isto je bilo to u Trackeru nešto, od toga se baš ne sjećam, to je bilo ono, prvi neki pokušaj tako nečega i nije bilo nešto za pamćenje. Dobro, ti imaš jako puno svoje muzike i imaš i spotove, ali tako? Koji je poslednji spot koji je izašao? Poslednji spot koji je izašao je zapravo bila najava za žurku koju smo radili u depovu za Žaka, koji radi neki kao improvizacioni live techno nastup.
On na primjer, koristi svakodnevne predmete koje na licu mesta snima i od gruva tih snimaka traži neku melodiju na koju posle se on nadodaje, razradi sve preko bita i jako je zanimljivo, jako je ovaj, neki svež pristup ono, celom tom izvođenju i mene to vozi, na primjer, zato što je potpuna improvizacija, što je nešto čemu ja stremim. Ja sad sebe uslovljavam da budem bolji muzičar, da bi mogao da izađem na scenu i sve napravim od nule. Znači, nisam još tu, još uvijek tu mora da bude nešto unapred sekvencirano, nešto unapred osmišljeno, ali opet dosta tu ostavljam toj nekoj improvizaciji. Šta je bilo pitanje? Ja se ne sjećam, šalim se. Moje pitanje je bilo koji je posljednji spot, zato što zapravo moram da čačnem kako je nastao, jer je zaista fascinantan. Pa, pazi, sad ovu najavu koju smo snimili za tog žaka, koja je isto jako zabavna, možete da je pogledate. Posle montirate kao, evo, možete da je pogledate ovde. Ne znam gdje će da bude, ali ovde. Tu negde. Ovde. Okej. Okay. Ista ta ekipa je radila i prethodni spot, to je uglavnom Putzketavium ekipa sa kojom pravim i vlogove, sa kojom ono, to je, tu priču vodi u stvari moj kum koji, s kojim sam još, ako se seća nekog, tri kisele pesme ili vaš pas, to je sve i on isto radio. Ove, a nastala je tako što sam, tu pesmu sam pravio upravo za kuma. Ja sam malo daltonista, nešto to crveno-zelena prelazi, ne snalazi se tu najbolje. I on sve vreme to nekako potencira kao kum daltonista. I ja sad dam još dodatno uvida u to kako jedan daltonista živi svoj život. sam napisao tu pesmu. I onda smo bili kod mene u studiju, pošto imam lep studio koji delim sa fotografom i onda tu ima i neke fotoopreme, imali smo kako da namestimo ono crvenu pozadinu koja se vidi u spotu i kao ajde sad da se snađemo. U stvari je vrlo brzo snimljen, on je snimljen i montiran za jedan dan. Mislim, to nije dugačak spot, on traje jedan minut sve ukupno. Ja samo umirem pa tebe. Ali mogu reći da su gledali jedno, pa koliko, 20.000 minuta, ja mislim da je već pregledano, možda i više. Nisam skoro pratio te statistike, ali gledali su ljudi taj jedan minut. Ko je propustio, može ga naći na YouTube-u. Može ga naći na YouTube-u i na Facebook-u. Sad se YouTube i Facebook malo kolju. I zato dosta autora prelazi na te Facebook video, baš zato što Facebook u svom algoritmu ne namerno suzbija vidljivost YouTube linkova. I onda tu je sad to malo borba. Šta se dešava sa tim live izvođenjem? Ti trenutno proučavaš kako to može da napreduje, kako da što bolji performans interesantniji imaš. Kako izgleda cijel taj proces? Šta želiš od svog nastupa u stvari? Pa upravo ono što sam ti rekao, ja želim to da se bavim komponovanjem klubske muzike na licu mesta. Znači ja da se pojavim sa kojom opremom nije bitno, sa opremom na koji se osjećam slobodno da se izrazim u tom trenutku. I želim da krenem ono kao ajde sad idemo, ili osnovni ritam, ili neka melodija, ili neka sekvenca, pa na to da se nadogradim, pa onda neka harmonska progresija ili bez harmonske progresije da bude malo jače, življe. Sve u skladu sa time kako vidim da se dance floor ponaša. Znači da mogu na licu mesta da utičem na dance floor onako kako i on meni, kakav i on meni daje feedback. Znači nešto što sam izvukao iz DJ-inga. Znači u DJ-ingu ti ipak ono gradiš tu neku uzajemnu komunikaciju između publike i mene.
baš taj proces kojim ona nagrađuje nazad energiju tu koju ulaže. E sad samo to hoću da prebacim na live act, u stvari, da to isto radim i tako. Ja sad mogu to da radim sa, na primjer, nekim unapred pripremljenim sekvencama, deonicama. Znači nisam još uvijek toliko slobodan da na licu mesta krenem da izmišljam ono melodije, da sve to, ali opet imam dosta neke improvizacije. Sada mi se setup, sad mi se moj awesome setup sastoji od ritam mašine i sekvencera, imam tu i neku pedalu. Ali te dve sprave su okosnica mog setupa i one su dosta nekako instrumenti svaki za sebe i dosta neke ekspresivnosti pružaju i u isto vrijeme imaju lep zvuk izlazi iz njih. Tako da, evo, baš smo u subotu imali DSLR žurku u Dragstoru i ljudi s kojima sam pričao baš su iskazali to da se live moj čuje već kao gotova muzika, da, upravo to je ono, jedan bitan segment. Šta je sad, na primjer, između live-a i DJ seta? Publiku, bre, boli svečano uvo, razumeš, ili malo niže, awesome, boli svečano uvo za to kakav, šta ja tamo radim. Znači, da li puštam muziku s iPhone-a ili komponovo, znaš, sa gomilom neke opreme, nije bitno, sve dok je njima super, jasno. To je u stvari point, oni su tu došli da ono, se zezaju, da se muvaju, da piju piće, da se drogiraju, što god, ono... Ja smijem da kažem drogiraju? U klabinu! U Dragstoru. To već je ovi. Tako da je, u stvari, DJ set ono što postavlja standarde zabave kakvu posetilac očekuje. I ja kao neko ko se time bavi, moram da i nekako ta očekivanja opravdam, znaš, jer naravno. Sad oni mene da gledaju kako ja vežbam sve vreme, nije zabavno. Ja sam pre 3 godine presekao, baš ono oštro sam izvršio tu tranziciju sa DJ seta na live act i mogu da kažem da sam bio sranjen. Znači, baš sam bio loš, kupio sam novu opremu koju ne znam baš da koristim, koja je jako kompleksna i dalje koristim tu opremu, ali sad se malo oslobodio. Pa dobro, treba vremena, mislim, to nisu stvari koje možeš ovako da sabiš. Upravo to, treba vremena, a i još moja neka improvizaciona priroda, što volim sve da improvizujem na licu mesta, sa takvom nekom opremom ne može baš to da zvuči dobro i nekako tečno u isto vreme, zato što sam, jel te, bio novi nesnađen na toj opremi i onda dođem i pojavim se i ljudi kao, ne veruju. Da li je ovo kraj karijere, kada se li... E, ali dobro, ti imaš, izvini ako sam te prekinula, ti imaš u sebi taj gen za improvizaciju i za stvaranje te neobične muzike. Sećam se, imali smo priliku zadnju DJ radionicu održimo, gdje sam ja bila zadužena za osnove playera i tako, te najobičnije stvari, a ti si bio zadužen ljudima, predstaviš magiju tog sveta, zapravo šta čovjek može sve da uradi na drum mašinama, da ne lupim sad. Imao si nekoliko spravica, ali ja se sjećam pogleda na licima tih ljudi kad nakon običnog miksa bit minimum vežbanja si se pojavio ti iz ranca povadi ovako, gomit stravi rekao. Idemo, ali ono što je super je upravo ta sloboda. Znači imaš ispred sebe to pa krećeš polako, je li tako samo? Samo ti treba određeno vreme da... Treba vežbati, mislim, sjećam se i dok sam radio kao DJ, ja sam uglavnom vežbao nastupajući u klubovima. Nisam imao opremu kod sebe kući. Nisam imao opremu kod sebe kući i onda kao, o, ma to ću ja na licu mesta. Kao, to je funkcionisalo. Ali onda uzmem i kupim opremu i stanem kući za nju i kao, pa ja nisam baš dobar ovdje. I onda, u stvari, tek kad sam... Da, to je bilo, na primjer, neka 2002. treća, kad sam ja nabavio opremu. 2001. druga. Dobro, nije važno, ali jako davno. Ali, na primjer, 99. sam krenuo da se bavim muzikom, mislim DJingom.
Tako da sam imao ja tu jedno 2-3 godine da sam samo nastupajući na raznim mestima gradio svoju veštinu. Mislim, bio sam ja i kod drugara u podrumu sam vežbao, ali jedno je ti kad ideš ono na trening u Zemun, a živiš na Novom Beogradu, a drugo je kad imaš teretanu u Gajbi, pa onda kao, brate, šta je bilo, ono, me razumeš, brate, ono što sam te pitao, brate, osam. Zato mi nosimo široko, znaš, kao nemamo teretanu, kao. Svi DJ-evi prođu tu fazu prvu, dok nemaju sve uslove da zapravo rade na sebi koliko žele, ukoliko to žele. Tvoja svestranost te nekako tera da osim live-a, osim DJ-inga koji si nekad radio, radiš jako puno projekata i sa drugim artistima. Tu je tvoja draga djevojka sa kojim imaš projekat Čorbika. Čorbika. Reci nam malo nešto o tome. Pa Čorbika je svašta, to nije samo ono, niti band, niti brand, niti muzički label, pošto imamo i muzički label, smo otvorili isto. Čorbika, u saradnji sa Maskom Rekordsom. Imamo i prvo izdanje gde sam ja sarađivao sa Kez, Tamarom Ristić. Ona je mlada nada naše etno-pop scene. Mislim, ne znam ni kako to da klasifikujem. Da. Mislim, najbliže što mogu da kažem to, da je to neki etno-pop. Baš sam završio skoro rad na njenom debi albumu i to treba da izađe sad u aprilu negde. Poslušajte to, ima tu baš ono zanimljivih nekih stvari. Ima dobre muzike, nije da nema, ljudi možda i ne znaju. Da. Pa ima jednu pesmu koja je nekako spoj Depeche Moda i Mlade Cece. Ne znam. Ne znam. E, to ti kažem, ali vrlo, znači, nije me skoro neka muzika tako stavila u neku čudnu poziciju da se zapitam o tome kao, what? Ali pritom jako, jako lepo, znaš, nije ništa neukusno ili bez veze. Ali to je jedna saradnja. Imam onda isto Vikleru, treba da izađe isto u aprilu, nova dva albuma na kojima smo zajedno radili, a on ima i band u kome sam ja isto član. Ti si zadužen za te elektronika delove, tako? Ne, ovaj band je striktno akustik, to jest ne akustik, sve su ove postava. Znači, bubanj, dve gitare, bas, klavijature, glas i sampler. A ti si? Ja sam sampler. Pa si sam lepo rekla. Da i ne. Mislim, da, okej. Dobro si rekla, dobro si predvidjela koja je moja uloga sa strane instrumenta, ali sa strane samog zvuka. Znači, to nisu ono što bi neko očekivao u takvoj jednoj postavici. Neko je donao sampler, sad će neke munje, gromovi, neki roboti, nešto, žgrnjanđ da se čuje. Ne, ja sam... Osa. Ja sam gospel. Znači... Pa, dok li ideš ti? Znači, to je ono o čemu sam pričala upravo. Ne mogu ja to da pokupim kredit za to, pošto je to Vikler pevao. Tako da nas je sedmoro tamo na sceni, ali pošto je svaki taj gospel se sastoji od minimum šest glasova koje on otpeo da napravi taj ceo zvuk. Zvučimo kao da nas ima ono malo više. Znaš, zvučimo baš kao, i pogotovo što, znaš, ne očekuju ljudi da će takav jedan zvuk da dobije. Ovo je baš ono, rock blues, dosta sirova svirka i vrlo je nabijeno i emocijama i znači, na ovoj pesmi koja je izašla poslednja, Nisam dobro, prilikom jednog nastupa sam bio ono na rubu suza. To mi se, znaš, nikad nije dogodilo sa elektronikom da toliko duboko osetim emociju neke muzike, znaš, da mi se bukvalno plače ono. Baš, mislim, taj pesma dosta intimna. Nemoj sad. Postoji i saradnja sa Bojanom Vuntorišević. Tako je, sa ljudi najviše znaju tako što je bila frontman benda Svi na pod, sad se otisnulo solo projekat
ima album koji opet izlazi u aprilu, znači sve što se u ovom aprilu dešava, jak mesec. Ovi, i ima band koje, u kojem sam ja član, tročlanan je band. Bojana Vonturišević, Ivan Bambi, Mirković na basu, Bojana na glasu i ja sam tu ono, ritam, matrica, ovo ono. I mogu reći da vrlo zvuči zanimljivo, onako malo pop, malo elektro, malo ima energije, malo je opušteno, pošto je ipak ženski mozak iza svega toga. Vrlo i to, 29. smo u Bitefu, pa eto, dođite da čujete. 29. aprila. Aprila, okej. Ovej, sada tvoj PR i tvoja devojka. Dobrodošlo malo i ti. Hvala. Vas dvoje, osim što ste zajedno i radite, imate taj projekat Čorbi, kako vam je Marko pričao, a ti si onako zadržena i za PR stranu. Pa da, Čorbika, jedna od uloga naših jeste i da organizujemo žurke. Tako da nakon uspešne žurke u januaru koju smo imali sa Red Exisom i Žakom iz Francuske, evo sad najavila bih sledeću žurku, 10. junu u Dragstvu, kada dovodimo odličnog producenta iz Tel Aviva, Autarkika, koji će nastupiti live. I tom prilikom možete čuti i Marka sa Bojanom Vonturišević. I još nekih iznenađenja, ali to ću vam to potom. Tako da, eto, vidimo se 10. juna. Hvala na pozivu, bit ćemo tamo. Hvala tebi. Hvala što ste bili danas u našoj emisiji. Hvala tebi, emisija ti je... Awesome!